Mila. Mi smo već uveliko ovde u priči i razgovoru zato što mnogo voli Minju. A i nekako svi smo 100 godina videla, pa još jedno mi ovako zvanično. Mnogo mi je drago što sam ponovo kod tebe. Stvarno se nismo videle dugo. Mada si me zvala, ali evo, sad je prilika. Nismo se videli toliko u emisiji, mi smo se videli ovako. Privatno da. Minja Bogdanovski, odnosno Minjina kuhinjica, da ne znam da li iko postoji na svetu, mislim u našoj zemlji, a i šire, boga mi, tebe prate, ohoho. Pa region, recimo da budem lažno skromna. Pa znaš šta, gledaju ljudi, mislim, pratite na YouTube kanalu i na Instagramu, Facebooku, pizdona stranca iz celog sveta. Tačno. No tako. Minja Bogdanovski, Minjina kuhinjica, naša, to slobodno mogu da kažem, prva food blogerka, influencerka, najveća po broju pratilaca, po pažnji i po svemu. Tako da, molim, lepo, začetnik je. E, moram da te pokažem, dođi vamo, kakva si nam zgodna. Od kako je znam, a bila je kod nas još na početku, sve zgodnija i zgodnija žena. Jel ti jedeš ili samo praviš? Pratim tebe. Znači, ne smijem da dođem u emisiju da budem neka. Kako je, Nataša, tako sam i ja. A dobro, ti imaš veliku porodicu. I tu je muš koji nikako da ga namolimo da dođe ovde kod nas, ali je običao da će u hiljadi tu da dođe. Ali tako? Stoji običanje, vidjet ćemo sad. Da ti biti hrabar. Da je ispunjeno. M muž, M troje dece. Jaoj, kako sam se onda ispalila, žargonski rečeno, za ono... Za srednje dete. S puno letstvo, je li tako? Jeste. Minja je htela da, hoću da kažem, ima veliku porodicu, pa ima ko da jede. E, Minja je slavila rođendan, to je trebalo je da slaviš, 18. Kad je to bilo prije? 2. aprila, u stvari mi smo ostavili za 1. maj, smo htjeli da proslavimo prošle godine. Da, i onda je sve ovo počelo. Tako je. I trebalo je da dođemo svi u Kraljevo i da se lepo provedemo. Sve je bilo organizovano i sve, tako je. Pa šta, ja kažem, bitno smo živi i zdravi, to mi je najbitnije, iskreno, sve će to doći na sve. I onda Minja, pošto se nije mogla, rekla, pošaljite mi do tog i tog datuma poruku, video, baš si mu lepo napravila. Čestitanje, da, da će biti makar nešto da bude, tako je. I ja snimala ovde, sa svima njima. Jeste. I zakasnila mesec dana. Samo mesec dana je Nataša zakasnila sa snimkom, ali dobro, bolje ikad nego nikad. Ja nisam od prvi dan, ja sam na datum kad je trebala da bude zabava. Tako je. Kad si trebala budeš kod nas u goste, taciju. Da, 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 dobro, dobro. E, nekada smo živi, zdravi, lepo te vidjeti. Za neki dan slavit ćemo, mislim, brzo će i taj 19. pa izvolite, dođite, evo i ovako opet javno i zvanično, opet vas pozivam. Privatnoj reži, ne moramo ništa više. Veliko, da. A mada ti, kako si krenula sa svojom decom i koliko su već velika, ti bit će to uskoro venčanje da nazoveš. Pa ovaj najstariji sin, on ima 25 godina, tako da sad se malo oko toga šalimo. On 25, suprug će ove godine 50, tačno duplo više ima od njega, tako da ćemo sve nešto ove godine da proslavimo, izgleda mi lepo. Jubilej. Nadam se, da, tako je. Bitno je da se tako srećni, zadovoljni, eto, milo mi je. Da smo svi na okupu. Na okupu, upravo to. E sada, Minja, već smo to rekli, je vrhunski influencer koji nam danas sprema. Šta si odlučila da praviš? Vrhunski influencer je danas rešio da spremi nešto brzo. Mislim, svi volimo ta neka jela koja se spremaju do pola sata, maksimalno 30 minuta, a ja ću danas spremiti nešto što može se spremiti za 15 minuta. Tako da je to onda možda misliš kako je to super jelo i to je glavno jelo, znači nije nešto što ono da je... Usput. Jeste, znači, baš da spremite. Spremat ću pileći file u sosu od ajvara. U sosu od ajvara? Jeste. E, sam mislila da neće onda nešto. Ako je neki domaći ajvar, to je znači onda savršen. Ako tebi u domaći, da znam. Da. Da. E, sad ću... Da stavim da se... Ulje. Da, da se zagre ulje. Pileći file, znači to je po želji količina kog hoćete, 2-3, tako otprilike oko pola kilograma vam treba. I sečete na neke manje komade, začinite ono standardno neki suvi začin i biber. Mislim, ono za početak ne treba ništa, nešto specijalno i to. Propružite jednu i drugu stranu. Evo, ja sam malo jače zagrela, da nam ne bi baš prskalo. Znači polako stavljati. Tako, taman dok to stavljaš da se malo prži, imam vremena da te pitam, postoji još jedan veliki razlog zašto si ovde, a to je zato što si dugogodišnji, da kažem, i saradnik i prijatelj i baš dugo radite da možete da se nazovete prijatelj. Sad moderno se kaže i influencer. Influencer, da, to je taj najmoderniji izraz. Do pre nekoliko godina nisam znala ništa znači. Dugogodišnji influencer, svetski poznate kompanije Coca-Cola, mislim da većeg brenda nema, mislim... I ja također mislim. Gde god da se u svetu kad kažeš Coca-Cola, svi znaju za Coca-Colu. Upravo tako. E, i ima baš lepih vesti. Sada ćete vidjeti i Minja će nam sve lepo ispričati. U stvari kako i vi možete da postanete
slavni influencer, Coca-Colin, jedno lepo i kulinarsko takmičenje. O čemu se radi, Minja? I ove godine Coca-Cola nas inspiriše da probudi nam čari gastronomije kroz kampanju Coke & Meals, ali po prvi put pronalazi kulinarskog influencera kroz novo online kulinarsko takmičenje. Coca-Cola nam donosi ukus slave. Coca-Cola nam donosi ukus slave, lepo zvuči. Kulinarski novo takmičenje, to znači ako traže novog influencera, da će ti biti rame uz rame, da će biti neko ko može da bude tako dobar kao ti? Pa nadam se da ćemo sarađivati i da ćemo zajedno raditi. Da, nadam se svakako. Baš lepo. E sada sve ljudi, pretpostavljam, zanima kako mogu onda da se prijave, gdje da se jave, koji su uslovi? Taj javni poziv mogu pronaći na Instagram profilu Coca-Cola Srbije kao i na web sajtu coca-cola.rs. Tu sve stoji naravno, ali eto mogu da kažem da je jedan od uslova da imaju od 500 do 5000 pratilaca na svojim Instagram profilima i da su uzrasta od 18 pa naviše godina. Dobro, znači moraju punoletni da budu. Dobro. Znači ako žele da budu novi Coca-Cola kulinarski influencer, nek pogledaju i pravilnik na sajtu isto coca-cola.rs. Sve tu sve lepo piše, znači onda nek se informi i nek pošalju ove prijeve. Inače, u toku prijeva i još nekih 5 dana imaju do kraja, tako nek požure i verujem da će biti zanimljivo. Biće sigurno zanimljivo. Sad ćemo mi da idemo korak dalje, pa ću još nešto da te propitam i da pokažem stranicu možda da je nađem ovdje na Instagramu, pa da bi ljudima bilo jasnije. E, to je kad su malo proprženi. Sad ćemo da izvadimo i dostavimo u foliju da nam se i dalje greda, to je da se ne ohladi. A ovdje ćemo spremati sos. Sos isto brzo sprema. Isto je u tom ulju, ne moramo da menjamo ništa. Ne moramo da menjamo ništa. Prvo ćemo propržiti malo beli luk i spanać, bebi spanać. 2 čena belog luka i oko 30 grama ovog bebi spanaća. Super, da zamotam. Sad ćemo odmah zamotati, da dodamo beli luk. Koliko? To se kratko, 2 čena belog luka. Znači slobodno možete i više, inače generalno volim beli luk, tako da slobodno... Po ukusu, što kažu. Ali ga jedeš opo sirom ili jedeš? Jedem u svim oblicima. I ti? I da. Dobro. I u prahu, i sveži, sve. Mislim, malo loše utiče na mene, na moj pritisak i to, ali... Pa što? Na spavanje, postava mi se na to. A nizak li ti bude? Da, da, znam. Ubaci da propožim i to, da. Koliko spanača? Tu je 30 grama. U stvari jedna čaša, otprilike. Bebi spanača. A da. Bebi spanače, tako da i on brzo... Ovo bit će gotovo 2-3 minuta. Tek toliko da omekša. Da, da. Dobro. E, tamo dok ti to sad tu malo meškaš, ponovo da te pitam. U stvari, kako će to izgledati? Ja sam načula da si ti u žiriju. Tako je. I da nisi jedna. Ti ćeš biti ta koja bira u stvari novo. Pa imam odgovornu ulogu. Naravno, Coca-Cola je dodela tu odgovornu ulogu meni i mom kolegi Slobodanu Stefanoviću. Poznatim kao gastroglumac. Znam ga kako ne. Tako da ćemo nas dvoje da kroz neke te kriterije da pregledamo koje sve poslo prijeve i onda ćemo izabrati 6 najkreativnijih. Tako je, najkreativnijih učesnika tog takmičenja. Dobro. Kroz 3 nedelje oni će imati razne zadatke koje ćemo im smišljati. Početkom maja imat ćemo i to finale, tako da ćemo dobiti pobednika. A u narednih prethodnih 3 nedelja i publika će moći da glasa. A i oni će moći da... Publiku da uzme učeći, da nam pomogne u samom odabiru. Da, kroz te 3 nedelje koje će kandidati prolaziti dalje. Da. E, sada dodaj nešto drugo, pa ću još samo nešto da te propitam, da bi ljudi znali kad se budu prijavljivali na šta da obrate pažnje, šta ćete vi tu da gledate, ali samo dodaj sljedeći korak ovdje. Sada ćemo dodati i neutralnu pavlaku. 250 ml. Neutralne pavlake, dobro. Kad pusti ključ, kad se malo zagreje, mada može u principu i odmah da se doda, dodamo onda ajvar. Ajvar. I sir pecorino. Da, on je ovčiji sir, pravi se od ovčije mlijeka i on možete ga zameniti i sa parmezanom. Za nijansu je blaži parmezan od pekorina, ali on je još jači. Jeste, on je aromatičniji, čim je od ovčijeg mlijeka. Da, tačno. Da, da. Tako, hoćeš da mi dodaš sve? Sve ću da ti dodam. Ajde. Malo ti. Možemo sir. To. Tako. To će se da se lepo otopi. Dodat ćemo i ajvar. Ajvar, koliko ajvara ide? Tu ide 100 grama ajvara. Tu stavi više, 100 grama. Evo ti možeš s ovim. Možeš ti. Da. Dobro. Slobodno ubaci. Evo ga. To i to sad sve mešamo zajedno. Tako je. E sad može i malo da se doda začina, ali već je poprilično sve slano, tako da i možete iskreno da ga izbegnete na kraju. I ove što smo ostavili, piletinu folije, nju vraćamo, prokačkamo. I to je to. Stvarno jeste jednostavno. Vidjela si sama, stvarno je brzo. A ukusno. A ukusno. Uz to možete da servirati neki rižoto.
pire, pomfrit, ko šta voli. Mislim, opet da vam se uklopi u nekih tih 15 minuta da ne biste gubili vreme. Pa može, recimo, rižota u pravu da, si. 15 minuta, da. Ne rižota, nego riža. Ali, s druge strane, ako neko sad vodi računa više, pa neće da meša ono, ugljene hidrate i proteine, može i samo ovo, jer je toliko ukusno da ne treba ti ništa drugo. Tačno, tako. Osim jedna Coca-Cola. Ona uvek dobro dođe, pogotovo posle ovako jednog obroka. Menju s picu, neizostavno ovaj, mora da neko baš ide. I kad idemo one načose i one isto stvari. E, tako. Mislim, idu u sve. Yes, e, sada da te pitam ono što sam malo pre htela, a to je u stvari, znaš šta ljudi dobro te pažnju ko hoće sad da se javi na takmičenje, šta bi trebalo da, mislim, kad budu slali to, na šta dobro te pažnju da bi bili izabrani, da bi zapali vama za oko? Da, pa svakako moraju biti kreativni i gledat ćemo naravno i sam taj Instagram profil da vidimo šta sve ima, kakve su objave i to, gledat ćemo šta priprema, kako priprema, kako recimo te neke tanjire na kraju servira, kako izgleda to jelo, karizmatičnost, bukvalno sve ćemo gledati, znači ceo profil i osoba kakva je, tako. Zato što ima, ne znam si primetila. Jeste, je to, jeste. Da. Jo, i onda kao zašto sad... Ne bih voljela da budemo neko birat, zato što ako ima puno dobrih... Jeste, jest. Baš iskreno... A ima u poslednje vreme, ne znam si ti primetila, puno dobrih ljudi koji... Yes. Mislim, i food blogera i onima koji su u začetku... Ekspanzija je food blogera u zadnjih par godina. Baš, bukvalno, prepravljeni Instagram... Mislim, najviše Instagram sa tim profilima, tako da verujem da će biti ovako. Biće, boga mi, odziv veliki. Dobro, malo smo suzili, ili traži se eto koji imaju od 500 do 5000 pratioca, pa tu smo, eto, neko ima možda malo više, neće moći, baš tražimo neku novu. Novu nadu, hajde tako da kažemo, novog kolinog influencera. Sada ćemo pokazati i Instagram profil, gde možete da nađete podatke za sve vas koje vas zanima. Možete, naravno, kao što si ti, Minja, rekla, i na sajtu. Dakle, coca-cola.rs je sajt. Instagram stranice je Coca-Cola Srbija. Instagram je Coca-Cola Srbija. Upravo sam je sada ukucala. I kada dođete na Coca-Cola Srbija, neka zvezde se rađe i u drugih se krčkaju malo duže. Naše zvezde će ovde biti brze, zato što imamo još samo 5 dana da se prijavite. Evo, ima lepi stvari i sve informacije ćete naći ovde ili na sajtu, tako da znate. Ti možeš da serviraš, hoćeš? Mogu malo, da, da. Može da ostane u ovom lepom tiganju, pošto i on je lep, ali servirat ćemo i malo čisto. Slobodno. Tako. Dakle, na trenutno stvarno najveći kulinarski izazov, odnosno takmičenje, koje se zove Coca-Cola ti donosi ukus slave. Znači, neko će biti slavan. E, sad moramo još da kažemo i koje su nagrade. To je uvek vrlo bitno. To sam htjela da te pitam, nego samo da poslužimo nekoga da proba ovo tu. Hajde, čekaj, nismo još završili dekoraciju. Malo ćemo pobaciti peršona. Dobro, dobro. Kakav sam ja sudija ako nešto makar ne prikažem i ne pokažem, je li tako na delu? Uvek malo ovako možete da ostavite ove sitnije listiće bebi spanaća za neku dekoraciju. Grančice, ribizla... Nekako mnogo lepše kad ima više boja na tanjiru, tako se makar meni čini. A dobro, ti znaš da ukrašavaš i da praviš sve. Kakvu si nam tortu prošle put donela i sve to, ti si virtuoz. Nadam se da ću i za hiljaditu da budem virtuoz. Mi to čekamo za hiljaditu, šta ti je? Tako smo se dogovorili u stotoj. Bez tebe ne slavimo hiljaditu. Bože zdravlje. To je uskoro, ne znaš. Zvoli. Milja moja, e, sada me, samo za kraj, dok gospodin probaj, dok ne kaže kako, pa da znam da je dobro, ali hajde, da nam kažeš šta mogu da očekuju, ono što ću malo pre i napomenule, ljudi koji budu pobednici, to je sve neko bude pobednik, šta će da dobije time? Osim što će biti slavan, to je sigurno. Najbitnije je dobit će ugovor s Coca-Cola, to je s kompanijom Coca-Cola na 6 meseci i dobit će sponzorisan post 1 mesečan, što je isto vrlo bitno, ako je već da bude što vidljiviji na Instagramu, naravno, dobit će voucher da opremi kuhinje, dobit će i... Da opremi kuhinju, voucher? Da, da, s nekim potrepštinama koje trebaju, dobit će i Coca-Cola ove setove, tako da mislim da je i više nego dobro da se učestvuje u ovom novom kulinarskom takmičenju. Šta ti misliš? Mogu ja, ima malo više pratilaca, ali... To je problem kod tebe, da. I da ne zaboravimo, ima i novčana nagrada. I novčana nagrada. Tako je, Nataša. A ništa, ja se onda prijavljujem. Mislim, imam malo više pratilaca. To je najveći problem kod tebe. Šalim se, naravno, čekamo mi nove nade i evo još jednom da pozovemo sve. Dakle, imate još samo nekoliko dana da se prijavite. Možete pogledati sve i na Instagram profilu Coca-Cola Srbija i na sajtu za najveći kulinarski izazov, odnosno najveće kulinarsko takmičenje pod nazivom Coca-Cola ti donosi ukus slave.